I u nastavku emisije bit će još reći o Novom Sadu, ali i o protestima kojih mi u Srbiji to najbolje znamo koliko već dugo protestujemo. Tokom jedne od protestnih šetnja u Beogradu davne 1996. godine, naš veliki glumac Ljuba Tadić je rekao: "Pitaće nas svet odakle smo, a mi ćemo odgovarati: mi smo iz Srbije." A oni će nam govoriti: "A to ste vi što doživotno šetate." Teško bi bilo izračunati koliko su kilometara u proteklih skoro 35 godina prohodali svi oni koji su protestovali iz raznih razloga, od nezadovoljstva izveštavanjem javnog servisa do ovih poslednjih u kojima se traži odgovornost za tragediju u Novom Sadu. O svim našim protestima i da li danas mogu i u kojoj meri da vrše pritisak na vlast, razgovaramo sa čovekom koji je nekada predvodio demonstracije, Nenadom Čankom, nekadašnjim predsednikom Socijaldemokratske lige Vojvodine. Dobrodošli. Bolje vas našao. Dobrodošli. Evo, ja se malo izvinjavam što sam nešto bila stala kod ovog čitanja, ali sam sve rekla. E sad, imali smo neko prvo pitanje za vas, ali ćemo ipak najpre da vas pitamo odakle vam ta majica i da skrenemo pažnju zapravo našim gledalcima koji možda posebno ste se obukli za ovu emisiju. Vidi se da ste se posebno obukli. Ovo su naši drugovi napravili, ti koji znaju kako se protestuje, a ne ovi amateri koji samo šetaju ljude i traće energiju građana. Mi koji smo to radili, stotinama puta sam bio na demonstracijama, a nekoliko stotina puta i sam ih i sam organizovao i vodio. Postoji jedna vrlo važna stvar. Prvo, kad se demonstrira, onda moraš imati cilj koji je ostvariv i znaš šta ćeš da uradiš kad ga ne ispune. To je prva stvar. Druga stvar je, moraš da odeš tamo gde je taj protiv koga demonstriraš, a ne da stojiš pred praznom zgradom i kao mrziš prozore. Mislim, to je koješta. Treće, mora da se zna ko su organizatori, imenom, prezimenom, oni idu na čelu i oni idu u zatvor. Tačka. To su stvari koje se moraju znati. Najveća prevara koja je napravljena u proteklom periodu je to što su ubedili ljude da su političari prevaranti, lopovi i nećemo političare. To nećemo političare. Od ono kako bi ono, jedan od 5 miliona, pa ono kako bi ono Savez za veliku Srbiju, ono što je pravljeno. Pa ne znam ni ja što kako se sve zvalo. Stalno je bilo nećemo političare, nego ćemo kao to. Pa je onda bila ova sramota kada je ovaj užas bio sa decom pobijenom u školi Ribnikar, kad su se ušunjali ovi, kao mi doneli smo gramofon, sad je žurka naša, pa su prozvali, čitav pokret su prozvali Srbija bez nasilja, kako da nema nikakve veze s njima. To su hohštapleri koji pokušavaju sve vreme da vode kampanju, a ne da nešto sprovedu. I kada dođe do toga da se nešto uradi... Pa kako da vam kažem, Srbija nema bolje, kako god ih vi nazvali. Nema bolje. Nema bolje. Sad ću da vam kažem. Evo vam Goran Ješić. Evo vam Goran Ješić, ne treba dalje. Koji je na majici. Jeste, zbog toga što Goran Ješić, recimo, je bio mladinac kad sam ja to sve radio, sa svim onima koji ostalima, mogu da vam nabrajam, do preko sutra ko sve tu. Mogli ste da pozovete ljude koji su to radili, recimo Milana Protića. Šta god ko misli o njegovoj politici, on zna kako se to radi. Znate ko još to zna? Odlično to zna Aleksandar Vučić. Odlično to zna čitava ta radikalska ekipa kako se to radi, ali smo to znali i mi da uradimo. Sada ovi što se pojavili, nećemo stare, oni su korumpirani, oni su svi nekim dilovima, talovima. Sada traće vreme. Od svih ovih koji su se pojavljivali, ima jedan koji je iz drugog reda gledao kako se to radilo, pa možda nešto zapamtio, zove se Borisav Novaković. Svi ostali predstavu nemaju šta treba da radi. A šta onda da mislimo o protestima? Šta rade? Šta da mislimo o protestima? Šta da mislite o protestima? Pa pre svega, postavite pitanje, šta će se desiti? Šta će se uraditi? Hoćete protesti, nešto promeniti? Pogledajte sve proteste u prošlost, pa ćete videti jednu zajedničku osobinu. Svi su bili odbrana izbornih rezultata. Znači, prvo moraš dobiti izbore. A izbore dobiješ tako što praviš organizaciju koja može da dobije izbore. Pa nisu svi bili. 9. mart 1991. Evo, ja sam pomenula, je bilo ono kao protest protiv izveštavanja radiotelevizije Srbije. Vama je naravno potpuno jasno da 9. mart 1991. bi bio ništa
da to nije bio izgovor Slobodanu Miloševiću da napadne demonstrante, kao što se sećate, da istera prvi put konjicu od Drugog svetskog rata na demonstrante, da njegovi plaćenici porazbijaju čitav centar Beograda da bi se uvelo vanredno stanje i streli tenkovi na ulici. Je li tako bilo? Ma da, ja sam samo rekla, nisu samo izbori. Pa ja samo kažem, pa ne, ali to nije bilo nikakve šanse da se tu nešto desi. Nije bilo šanse da se tu bilo šta desi. Kao što godinu dana kasnije, kada je pravljena godišnjica 9. marta, dugo živim, svašta pamtim, kada su pravili skup ispred hrama Svetog Save, taka opozicija. Ne, nije to, to je bilo kasnije. Onda sam ja napisao tekst koji je počinjao 9. mart, koga nije bilo, u izvedbi opozicije koja nema. Jer je to sve priča za malu decu. Dogod se nemaju jasni, evo vam recimo, zašto ovog trenutka dok mi razgovaramo pred zatvorom gde su Goran Ješić i sva ova dečica koja su pokupljena, zašto tamo se ne kampuje dok se ne oslobode? Zašto se ne napravi akcija da se oslobodite, ajde Gestapo, izađite na ulice, hapsite sve nas ostale? A zašto? Pa zato što više niko... Rekli ste mi da budem fini, pa neću vikati. Evo, zbog toga što niko ne raspolaže nečim što bi se međunarodnim jezikom zvalo cojones, da izađe i da se stavi, kako bih rekao, rektalni deo na rešeto, da vidim ko će da se bude spreman, bilo šta da uradi. Sve to kao ne bismo da pocepamo za noktice, a vi lepo ginite. Tu je čitav problem. Tada su ljudi bili spremni da ginu za ovu zemlju. To je ta razlika, da. To sam baš htjela pitan, gospodine Čanak, gde su onda ta kohones ili energija, ako hoćete, iz 90. godina? Gde je nestalo? Straćili su je prevaranti. Straćili su je oni koji su se izobogaćivali, uzeli pare i onda počeli da pričaju o, ne znam, finoći i ne znam čemu. Kad sam razbio tablu RTS-a, onog zločinačkog RTS-a pod čijom onim jajetom, sećate se onog njihovog znaka, i su ginula... Nije vam to baš dobro prošlo u javnosti. Nije vam to, da. Sećamo se, svi kako se ne bi sećali. A zašto nije prošlo dobro u javnosti? Zato što su tadašnji demokrati kao jako fine, kao jao, što je to ružno što psuješ kao javni servis. Kakav javni servis, propagandna na mašinerija Miloševićevog nacionalsocijalizma. I bilo koga ko je na vlasti, nažalost, u ovoj zemlji. Ali je, da, ali ja govorim upravo o tome. I umjesto da se tu nešto dogodi, umjesto da onda tako ćemo uraditi, korak po koraku, za godinu i po dana, svi oni koje smo na krvave nokte smenjivali su se vratili. Zašto? Zašto nije bilo lustracije. Zašto? Zašto niko nije hteo da se zamera, ajde, sad nije važno, ajde da se pomirimo i drži najdaj. I onda ste se vi mirili sa Željkom Mitrovićem koji je bio u julu, tako što ste svirali Sinatru na Pinku. Ako je bio Sinatra, ako mogu da se sećam, pošto i meni, i ja imam sećanje. Sinatra je ukrao tu pesmu, inače gledam My Way. A inače, zašto sam svirao? Jeste sećate toga? Ne. Ne, sad ću vam reći. Zbog toga što su Željka Mitrovića, koji u to vreme nije imao informativni program, je li tako bilo? U vreme Miloševića nije imao informativni program. Je, dobro. Znači, nije imao informativni program. Niko se nije setio da razapinje nekoga koji je imao, recimo, TV Palma. Sećate toga? Od danas je za mene samo mrtav Amerikanac, dobar Amerikanac. Sećate se toga? Madeleine Albright sa vampirskim zubima. Sećate se toga? To nije bilo na Pinku. Bilo je na Palmi. Niko nije rekao, daj da uvatimo ovoga, kako se zvao, njega, da njega malo uvešamo ili već nešto mu zapalimo. Ne, Željko Mitrović je bio kriv. A kod Željka Mitrovića sam ja, izvinjam se, upoznao... Željko Mitrović je bio član Jula. Izvinjam se, pa nema problema. A ko je još od članova Jula bio viđen za to da se ono kao lustrira na taj definitivni način? Mira Marković. Niko. Mira Marković, stvarno. Pa setite se malo kako je niko nije dirao. Setite se kako se ništa nije desilo. A znate zašto se nije desilo? Zato što taj isti Željko Mitrović, koji danas predstavlja najveće zlo ove zemlje, uključujući Marića, uključujući čitavu tu ekipu propagandista jednog užasavajućeg ovako, u Švedskoj su uveli televizore u ćelije zatvorenicima. Broj bekstava je pao za 30%. Eto, ovde broj bekstava je pao za 90%. Zahvaljujući Željku Mitroviću i tom njegovoj prodaji magle. Ali sve pričamo o sledećem.
I onda su Željka Mitrovića, ti koji su do juče sedeli u mišijim rupama, hteli da se svete za ono što je on uradio, puštajući filmiće posle ponoći, a istovremeno sam kod Željka Mitrovića upoznao Bebu Popovića, od koga sam čuo, pitajte ga, da je bio dogovor da ako se ne uđe u RTS, će Pink preuzeti na sebe obavezu da podrži proteste. I tu je cela priča. I da ostavim Željka Mitrovića. Sada vi nama kad pričate o tome šta je bilo iza kulisa što građani nisu videli, ja mislim da se mnogo njih zapita šta se danas dešava i onda kad se vratimo na ovu glavnu temu, što bi neko izlazio na protest? Ja se slažem s vama. Ja se slažem potpuno s vama. Jel treba sada kažem, ne, pođite sa novim prevarantima, a? Jel to treba da kažem? Ne, ja... Da vam kažem da, recimo, kada treba da izađete, pođite samo za onima sa kojima znate sigurno da se ništa neće desiti. Jel to treba da kažem? Pa sa kim biste danas svirali? S kim bi sada svirao? Da. Zašto bih svirao uopšte? Pa, eto... Vama do svirke, meni nije. Ne, nego pitam vas. Ja vam ovo govorim o konkretnom trenutku pre 25 godina. I da li ste primetili da taj moj jedan nastup na Pinku se do dan današnjeg pamti, a ne pamti se Ivice ovoga Dačića Koferče, ne pamte se sve one stvari, ako vidite Zorana Đinđića, podsjetite ga da je i Tito imao problema s nogom pred smrt i tako dalje. To se ne pamti. Ali zato možda, gospodine Čanak, što su se ljudi tad razočarali u vas lično. A zašto u mene lično? A znate zašto su se... Nisu vas očekivali za tim klavirom. A znate zašto su se razočarali? Ne zbog tog klavira. Ne zbog tog klavira, nego zbog toga što je ovo klupče zmija i smrdljivih interesa u Beogradu, koje beogradskih tih politikanata, koji se između sebe dogovaraju oko budućnosti cele zemlje, jedino oko čega su apsolutno u saglasju, da niko van njihovog kruga ovde u Beogradu ne sme i ne može da postoji. Da ne može i da postoji ni jedna televizija van Beograda na kojoj bi ja ovo mogao da kažem, osim časne televizije u Zrenjaninu. Zato što ne postoji ovoga trenutka ni lokalni mediji koje smo tada imali, ni pisani mediji koje smo tada imali, ni radija koje su tada imali, ništa. O ko je napravio? Izvinjam se, ko je napravio? Čekajte, jesam ja vas videla kod Marića ili nisam? Ja nešto ne, ja sam stalno bio kod Marića dok me je zvao. A znate zašto je prestao me zove? Zato su mu zabranili. A znate zašto su mu zabranili? Zato što je ono sve bilo dok je bilo čvrsto. Sada, kada bi moje reči možda mogle nekoga i da pomere, sad više nisam dobrodošao. A znate zašto sam išao? Zašto me vi ni bilo ko od tih slobodnih medija nije zvao. Pa šta treba da nestanem zato što će uređivačka politika nekog medija da kaže ne, Nenade, znaš, mi ne bismo da ti dođeš, jer to što govoriš je suviše radikalno. I radikalno, pa dobro. Kod Marića sam to mogao da kažem. I nikad nije bilo pitanje šta ću reći, uključujući to da je on najobičnije đubre, kao što je i ovaj Vučićević, koji je svinja, kome sam to rekao u lice. Ja samo ovo što govorim, sam tim ljudima rekao u lice. Jer ja govorim u lice ljudima, a ne iza leđa. E, tu je cela priča. Dobro, ajde, neću sad to da komentarišem, nego da se vratimo na ove proteste. Kako je funkcionisala organizacija protesta to 90-ih? Prvo i pre svega, ako hoćete da pravite proteste, mora se zna ko ih pravi, mora se zna ko ih vodi, šta je cilj, morate imati obezbeđenje koje će sprečiti... To sam htjela da vas pitam. Dakle, morate imati obezbeđenje koje će sprečiti provokatore da nešto naprave. Morate imati, i to sam im rekao, pošto je bila jedna grupica kod mene da pita tako oko tih ovih protesta, morate imati mogućnost svakog trenutka da se obratite svima. Što znači, osnovna stvar je da imate dobar razlas. Razlas. I ovo što vam govorim, govorim zato što sam to 1000 puta video. Kad ti ne možeš ljudima da se obratiš, tog trenutka počinje haos. Ti moraš da budeš glasniji od svih, uključujući i provokatore. To je osnovna priča svakih protesta. A između ostalog, kad pitaju šta ćemo sada, onda ti kažeš sad ćemo to. Jer da je neko tamo izašao i rekao, sad ove što imaju fantomke i crvene... I svi imaju ste... Ali crvene palice. Jer su im delili crvene palice da se vidi ko će da razbija, da ga policija ne hapsi. Dobro? To zaista to... Mislite da se šalim? Ne pitam. Ne, nego je tako bilo. Ali to neće niko da vam kaže.
I tu je cela priča. I zato je onaj koji je organizator trebao da kaže ovi s crvenim palicama su ubačeni provokatori. Na njih slanjajte ih od kuće, mi za ovo nismo odgovorni. I da su to svi čuli, vi biste imali potpuno drugu priču. Ovako vam dođe par klinaca koji su dobijali u srednjim školama u Novom Sadu 50 evra da to rade. Po 50 evra. I imam priznanja. Jedino što kad kažeš, dobro, ćeš ti sad to da kažemo, da dokumentujemo, ja može pred tužilaštvom to da se kaže. E, ne može, znaš, ja se bojim mafije. Naravno se bojim mafije, zato što je čitava ova zemlja pomafijašena. Institucije ovde da rade svoj posao, potiče za prevare. Pa ovde sve funkcioniše u vanparlamentarnom konceptu. Ovde sve funkcioniše upravo kroz te privatna obezbeđenja. Da li se čovek koga je gurnuo komandant Ješa, Goran Ješić, da li se on legitimisao kao policajac? Nije. Nego onaj drugi koji je bio pored njega. A ovaj sa pokrivenim licem se nije legitimisao. Znate zašto? Zašto nije policajac. Zašto nije policajac, nego je privatni batinaš. Pa je li bilo lakše onda protestovati za vreme Miloševića nego sad? Ne znam, definišite mi lakše. Pošto sam 40-ak puta bio hapšen. Malo bio i na frontu i tako, zbog toga svega. Pa malo da se ne zaboravi, zato što se izgleda zaboravlja sve to, a ne zaboravlja se my way na Pinku. Znate zašto? Zato što je to ubolo u oko one koji bi da vladaju svime iz Beograda. Ne, verujem, to je na nivou simbolike. Ne, nego je tako. I zbog toga ne može ništa da dođe do promjena u ovoj zemlji, jer kada smo organizovali 99. proteste, Zoran Živković, evo vam Zoran Živković u Nišu. Pitajte njega kako se pravi protesti. Nemojte mene. 99. tri meseca svaki dan. Ko se sada ovde odlučio da svaki dan protestuje? Vuk kad je vodio, svaki dan su bili protesti kad je bilo ono oko priznavanja izbora. Bilo je pre dva dana ovde Vesna Pešić i u jednom delu razgovora se osvrnula na proteste 90-ih. Kaže, tada su postojili Vuk i Zoran, njihove velike stranke. Ja sam više, kaže, bila pozvana možda kao moralna ikona, ali tamo su bili jaki odbori, imao je ko da organizuje. Tako je. Sad, šta je u pitanju danas? Prvo, da li ima ideje? Nema. Nema. Pa, je li vama jasno? Na ovom trenutku kada vi izađete na protest protiv istočnjačke despotije koja vam se nudi i dignete zastavu Evropske unije i vama urliču po ulici skidaj tu zastavu. Na protestu opozicije. Pa kako vi mislite da ćete bilo šta da uradite? Kako mislite da će neko da pođe za tim? Ali ja ne mogu da verujem da zaista sada neko ko organizuje proteste ne može da se, kako da kažem, organizuje da napravi dobar razglas. To je bez veze. Evo sad meni kad bi rekli veze nemam s tim, verovatno bih za tri dana shvatila gde mogu da nabavim razglas. Dakle, to nije stvar organizacije, nije toliko komplikovano. Pa ja vam to i pričam, to nije nikakva velika matematika. Ali tu ima 10 stvari koje moraju da se urade. I kad tih 10 stvari uradiš, onda ćeš imati proteste. Znači onda da opozicija neće proteste ili ne znam šta. Ne, oni glume proteste. Glume proteste. To je bitna razlika. Dobro, to je sad, to je dobro. A zašto glume proteste? Zato što ako ne bi oni glumili proteste, onda bi ih neko stvarno napravio. Njihova uloga nije da budu tu da obore Vučića. Njihova je uloga tu da budu fini i kao eto mi smo prihvatljivi. I onda kad Vučić sam od sebe padne, oni će biti prvi u redu da ga naslede. To je to. To je ta poganost beogradske politike. Pa gde ćete vi, gospodine Čanac, s takvim stavom? Pa gde ćete vi s takvim stavom? Gde ću ja? Ja sam u penziji. Ja sam u penziji i hvala lepo što se mene tiče. Od 2. novembra ove godine ja sam penzioner. Znate koliko sam bio na vlasti u životu? Pa puno. Od 2000. Ajde da čujem. Od 2000. Koliko sam bio? Pa ne znam, 2000-te ste bili u gradskoj vlasti. Znate koliko sam bio na vlasti? Vaša stranka. Ja lično, koliko sam bio? A sad lično? Nula. Nikad nisam uzeo. Vaša stranka je bila na vlasti. Ali nisam uzeo nikada ni jednu funkciju. Nikad. A znate zašto? Zbog toga što da sam uzeo bilo koju funkciju, bi došao u poziciju da me izmanipulišu, da me potplate, da me ucene, da mi potpure nešto da potpišem što ne znam šta je i da me posle time cimaju. I nikad u životu nisam prihvatio nijednu funkciju izvršne vlasti. Nikad.
Bio sam poslanik puno puta, ali nikad u izvršnoj vlasti. I to je cela priča. Zašto se niko od ovih genija ne odluči za tako nešto? Zašto niko ne kaže, evo, ja sam tu da uradim? Ali onda je to na tragu onoga što ste rekli da pojedine aktivisti su stvorili taj nekakav utisak da političari su fuj, fuj, fuj. Tako je. E, a sad, šta vi radite nego... Šta ja radim? Šta nam vi sad poručujete nego nešto vrlo slično? Ja mislim kad vas neko sad čuje da pomisli, pa ja više nikad neću na ulicu da izađem. Ja vam poručujem samo da se bolje bira. Jer, znate, kada ljudi kažu hoćemo nova lica, ja se potpuno slažem. Zato sam i podnao ostavku na mesto predsjednika stranke. Šta mislite, ne bi pobedio sam se kandidom. Nije stvar u tome, nego je stvar u tome da to ne treba raditi. U jednom trenutku se čovjek mora povući. Penzija je tu, biologija je tu, povučeš se i to je. Međutim, novo lice može biti neko ko je izrastao iz neke stranke. Neko ko zna, ko je bio, ko je video, ko zna. Evo, Bojan Kostreš, predsednik Lige socijalne demokrate Vojvodine. Ja vam garantujem da on ako napravi demonstracije, to će biti demonstracije. Jer je on sa 22 godine upadao kroz prozor u Skupštinu Zrenjanina da bi se preuzela vlast, pošto ovi nisu htjeli da je predaju. To su ljudi koji znaju kako se radi. Goran Ješić to zna da radi. To zna, ne znam, Zoran Bošković iz Sremske Mitrovice. To znaju ti ljudi. Međutim, oni su kao, ne, to oni su. A šta je? Stvar je u tome da ovo što sada kao nešto su politika, naterajte ih da vam daju 10 razlika od režima. 10. Ne oni su lopovi, ne oni su ovo. Ne. Jedna istaknuta primadona opoziciona se strašno buni što su... poslanici otišli iz njihove poslaničke grupe, pa sada vrate mandat. A počelo je tako što ona nije vratila mandat kad je otišla iz neke druge poslaničke grupe. Pa to ljudi vide. Pa ne možeš ti na takvim neprincipijelnostima praviti nešto što treba da obori sistem koji je duboko kriminalizovan, koji je apsolutno van institucionalan, koji nas drži kao taoce na pitanjima Kosova, koja je završena status, nezavisna država, da zaboravite, koji nas drži na pitanje, ne znam, Republike Srpske. Pa su sad uveli kao i zastavu Srbije, kao službenu, i kao i himnu i sve. Ali da vam kažem nešto, ipak je 90-ih, koliko god sad kritikovali ovu vlast, 90-ih bilo teže. I sada postoje mehanizmi da imate jaku opoziciju, kako da se suprostavite nekim odlukama vlasti, kako da tražite, pa mislim da da. A ono što me jako zanima da mi prokomentarišete je univerzitet. Studenti su bili jak faktor promene 90-ih. Ili ova mladost anestezirana ili ne vidi da na ovakav način građanskog protesta može nešto da promeni, jer ne možemo da kažemo da se na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu, na primjer, ništa nije dešavalo, ako pođemo samo od tih poslednjih događaja. Ili evo sada nekolicina izašla da Relji pruži podršku, ali nedovoljno, čini mi se. Da, nismo rekli, na primjer, peticiju potpisuju za oslobađanje svog kolega. Nemojte zaboraviti jednu jako važnu stvar. Da omladina nije po definiciji progresivna. Ona je radikalna, ali ne i progresivna. Znači, u tome kako se usmeri, takva će biti. Prvi studentski protest je bio 92. godine. Gledao ja, kad je ono đubre zločinačko Šešelj vadio pištolj na njih. Sećate se toga? Ja se sećam. Ne znam da vam deluje mlađe, ali sećam se. Nemojte mi zameriti, ali mi izgleda kao da se ne sećate. Sećam se. U svom slučaju, kada se toga setite, a onda pogledate šta se sada događa, do koje mere je recimo Novosadski univerzitet uništen, gde je ovaj doktor nauka u preskakanju Kozlića sada rektor, i kada imate čitavu tu ekipu koja jedino što ima od kvalifikacija, to je bliski odnosi sa vlašću, ajde da budem jako eufemističan, i kada dođete do toga da redovnog profesora Dinka Grukonjića lažno optuže za nešto što nije rekao, pa traže da se on najuri sa univerziteta, pa to onda napravi čitav cirkus. Istovremeno... I studenti ćute. Ne. Bile su protesti ispred. Pa bili su, ali ni blizu 90-ih. Pa ne može zato što istovremeno imate to da vam se zatvori na Filozofski fakultet gomila ljudi koji nisu uopšte studenti,
A policija kaže, to nema veze, to nije krivično delo, tu nema elemenata da mi reagujemo. Nema elemenata da reaguju, ovi ušli na fakultet i zaključali ga iznutra. I kaže, neće vas pustimo dok Dinko se, Ruhović, ne skloni sa univerziteta. O čemu je pričam? I ima još jedna važna stvar. A to je, u tom trenutku vi ste imali ljude vaspitavane u Jugoslaviji koji su ipak imali osjećaj i za različitost i za ovo i za ono. Sada imate generacije koje su odrastale na veronauci, šmrkali tamjan, došli do toga da potpuno se izbezume od ove besomučne propagande koja traje već decenijama. Imate situaciju u kojoj oni jednostavno nemaju osjećaje koje smo mi imali pre 30 godina. To je prvo. Drugo, međunarodna situacija je potpuno drugačija. Desnica je apsolutno uznapredovala. Pobjedom ovoga fašiste Donalda Trumpa u Americi, koji će se slizati sa svim diktatorima na svetu, ćemo imati sada ozbiljne probleme. Ozbiljne probleme planetarno. Na najelementarnijem nivou prava žena na glasanje. Na ne idemo dalje. Preteraste, dobro. Molim? Preteraste malo. Mislite? Ja se nadam. Mislite da sam preterao? Ne može Amerika toliko da se sroza. Izvinjam se, koliko je ukinuto pravo na abortus u Americi? Pa ne, ajmo mi sad o Srbiji. Znate šta je prvo ukinuo Staljin kad je došao na vlast? Pravo na abortus. Od prava na abortus se uvek meri stepen sloboda u jednoj zemlji. I to je uvek tako. I kogod misli da nije tako, samo nek pogleda malo u prošlost. Onda smo mi za sad još uvek slobodna zemlja. Gospodine Čanak, vi ste definisali nekako sistem u kome živimo i samo možda za kraj da nam kažete još hoćemo li mi, kako je Ljuba Tadić i rekao, biti oni koji doživotno hodaju? Zavisi koga budete slijedili. Kratko. Hvala vam najljepše što ste bili gost 3D. Samo moment, ja moram samo da uradim nešto što sam obećao. Što ste obećali? A to je da pokažem ovu majicu. Ovo je majica kojom se podržava naš prijatelj Goran Ješić, koji je u zatvoru, koga mi iz Milja zovemo komandant Ješa. I zato smrt fašizmu. Kada ste već pokazali majicu, imate nove informacije, pošto je Ješićev advokat rekao da očekuje odgovor na žalbu? Nemam informacije i upravo zbog toga se mora organizovati protest za puštanje Gorana Ješića i ostalih uhapšenih, ali tako što će se ispred zatvora kampovati do njihovog puštanja, a ne zato što će se davati bombasta saopštenja, a onda nastaviti da se pije kapućino. Hvala vam na gostovanju. Molim lepo. Na gostovanju. Gost 3D bio je Nenad Čanak.